ćemo toga što je bilo biti bolji ili gori. E, Vladeta Jerotić je imao jako lepo, često je ponavljao tu rečenicu, ako ne budemo bolji, bit ćemo gori. I na nama je da život unapređujemo. E, to ne znači da ćemo biti lepši, ali ćemo biti bolji. Lepota duše. Da, da, to je odgovorno za našu ličnost, da čuvamo sebe. Jer vidite, evo teologija, sad vi ste tu, Milenko, sa svežim, mladalačkim umom učenja religiologije. Imate dve poruke verske. Zašto da budemo bolji? Zašto je potrebno da budemo bolji? Da napredujemo. Sada već ovde. I sad imamo ideju. Šta, ovaj život nije ništa, samo ti veruj u Boga i u raju ćeš imati to što nemaš ovde. Razumete? E sad imamo onu drugu. Kao posle vaskrsenja ili gde će ti otići duša, to je ta ideja. Ovde pati, muči se, još i dodaj malo patnji. Nije ti dovoljno što te život muči, nego i ti malo sebe pomuči. Pa onda će ti biti tamo još bolje. Znači, što gore ovde, to bolje tamo. Međutim, postoji druga jedna ideja da je Bog dao čoveku život. I ti si odgovor za taj svoj život, za sebe. Bog ti je dao tebe u tim genima koje imaš kao jedinstveno biće sa ovim palcem koji je jedan jedini tvoj otisak. Niko nema isti, ne može neko te falsifikuje. Pa sada evo i mobilni telefon, pa ovde otvara se tako što ja stavim svoj prst i ne može niko da mi je otvori. Izmislili to. E, dakle, to je dokaz da smo mi jedinstveni. I sada, verska poruka. Bog ti je dao život, budi odgovoran za sebe, čuvaj sebe. A raj je tu, neće carstvo Božje doći da se vidi tamo nekad, ono je već sada tu u vama. Dakle, taj život, ta lepota stvaranja, postojanja, disanja, ljubavi, mišljenja, otkrivanja, to je već sada tu. I ti, ako ti sada ne poštuješ taj život, pa kako ćeš ga poštovati tamo nekad? Ako sad maltretiraš sebe, pa šta, jel te Bog maltretira ili ti sam sebe maltretiraš? Prema tome, svaka ideja može da bude zloupotrebljena, pa i verska, i da se to kao vodi ga žednog preko vode. E, to je najopasnije. Ja znam da se mnogi su se odrodili od religije upravo imajući taj osjećaj zloupotrebe od ekonomske do ne znam koje, ali u suštini kaže jedan pisac, nedavno sam čitala, kaže on, Richard Schulz, kaže budi smiran, bit ćeš zdrav. I kada je u pitanju vaskrsenje, on kaže ovako, ja hoću Bogu da dokažem da ja cenim život, i hoću već sada da živim što duže i što bolje i što zdravije, pa da samo nastavim u večnosti. Znači, toliko je pun života da on sada, a ne alkohol, droga, ono, rizično ponašanje, ma što pre da se skrate ove muke, pa onda ću tamo da živim. Znači, to su dve različite, prema tome, odgovornost za život u svakom trenutku je život kao vrednost. A onda, koji putevi vode do tog života, to je jasno. Šta je destrukcija, a šta je konstruktivno. I posebno u mišljenju. E, mene jako interesuje ta mišljenje i filozofija života. Lična filozofija života. Filozofija koja vodi u propast i filozofija koja vodi u život. I ove priče koje Marija Vasić sada trenutno mi je poslala te svoje knjige, prevedene i na engleski, to pismo na šinama, na primjer, to je toliko dirljivo da vi ne možete da ne plačete dok čitate. A čujem, evo, programera, imamo tu jednog, da prave sad neke holograme, pa da će ljudi koji, evo, malo ih još ima, koji su živi, a preživjeli su, da će moći s njima da se razgovara preko holograma. Ja to još ne razumem, ali nešto sam načula. E, kako je sad Viktor Frankl nije sebe optužio i osudio zato što je ostao u Beču i doživeo logor, a mogao je da se spasi? Kaže, on je dobio, Viktor Frankl je studirao medicinu i filozofiju i neurologiju i psihijatriju je specijalizirao. Dobio je priliku da emigrira u SAD, dobio je vizu za sebe i za suprugu, koja je bila trudna, ali ne i za roditelje.
I kaže, on vratio se kući, zatekao je oca kako popravlja predmet iz sinagoge, a koji je bio oštećen, a to je bila Božja zapovest, tabla sa Božjom zapovešću, gde je pisalo poštuj oca svojega i mater svoju. To je, vi znate da su Jevreji preko Mojsija dobili 10 Božjih zapovesti i da je peta zapovest poštuj oca svojega i majku svoju, da ti se produže dani na zemlji. I tako je on u tom trenutku odlučio, ostaje u Austriji, neće da ostavi svoje roditelje i da deli sudbinu s njima. Evo ovo što je on napisao, kaže, želim da podsjetim na ono što je bilo moje možda najdublje iskustvo u logoru. Dogodilo se to u trenutku kada sam morao da izručim svoju odeću i umjesto nje dobio obroke, dronjke jednog bivšeg logoraša koji je otišao u gasnu komeru. Umjesto mojih stranica, mog rukopisa, u džepu dobijenog kaputa našao sam jedan jedini list istrgnut iz molitvenika koji je sadržao glavnu jevrijsku molitvu, Šema Izrael. Kako sam drugačije mogao da protumačim tu podudarnost nego kao poziv da živim svoje misli umjesto da ih pišem? Vidite vi sada, znači bilo je, kako je donosio odluku? Odluku je doneo po vrednostnom sistemu svoje porodice koji je pripadao, ostaću sa svojim roditeljem, poštovaću ih, delit ćemo istu sudbinu. Nažalost, izgubio je i roditelje, izgubio je i suprugu, iako se njoj nadao sve vreme da će se videti ponovo i maštao je mišljenjem o njoj. Ali je bitno da on svoje odluke koje je doneo, možda je bila pogrešna, neko kaže mogao je da preživi i on i žena, pa šta sad, zašto je morao i on da strada. Ali on nije nikad se kajao jer je kazao, evo, Bog mu je ponovo dao jedno pismo gde je on molitvu jevrijsku dobio kao znak, znači, i rešio je s tim, nema više kajanja, nema vraćanja u prošlost, ide dalje. Pronalazio je smisao očekujući, zamišljajući da će držati predavanja studentima i tako dalje. E sada, grupna terapija u logoru ubeđivao je logoraše da se ne predaju jer šansu da prežive imaju samo oni koji pred sobom vide budućnost, koji imaju cilj i nekoga ko ih čeka. Pa makar bilo to u mašti, ali to je on je logorašima, on je bio... mislim, bogata je to njegova istorija i priča, ali tu je on primenio svoje znanje. Kaže, čovjek može podneti najteže uslove ukoliko ima zbog čega da živi. I sada ovdje imamo mi religiju u funkciji psihoterapije. Mi znamo da je religija bila prva psihoterapija i da su vrači, sveštenici imali tu ulogu, naravno odvajanjem od nauke, od filozofije i religije, diferencijacija se vrši, ali principi ostaju isti za život, za zdravlje, za izlečenje i psihe i duše, a ne možeš ti sada bez ideje, tek onako da budeš pojedinac koji živi život, ali smislen život, to čovjeku je smisao potrebna, za razliku od životinja. I sada idemo... Evo, na primjer, ovdje kako su, jedan zanimljiv detalj, kako su vrači isceljivali problem impotencije. A to je povezano sa ovom identifikacijom koju sam napomenula, identifikacija sa agresorom. I sada neki muškarci imaju strah od žene i iz tog straha ne mogu da pristupe kao muškarac, nego eto, da li nju kažnjava ili sebe, ne znam, ali kaže, tako su se oni imali grupnu terapiju, da se svi iz plemena okupe oko njega, onda dobije zadatak da obuče žensku odeću, pa onda uz pomoć vatre i plesa on savladava strah i dobije kontrolu sa identifikacijom sa ženom i na taj način biva izlečen.
Ja znam, imate neke crtane filmove gde deca koja se plaše, onda plaše se duhova i onda obuku ono, pokriju se i sad kaže ja sam duh i onda kad sam ja duh, onda ne mogu se plašim duha jer ga poznajem. I tako ta, to što nas zastrašuje, onda se čovjek identifikuje s tim. I evo pitanje je kako ljudi koji veruju u Boga pa se plaše Boga, ako to se dešava samo onda kada veruju da je Bog agresor, da je Bog taj džela, da je Bog taj koji kontroliše i koji te maltretira i kažnjavati te još u paklu. Dakle, sve te ideje izazivaju ljude na reakciju i čovek je čovek, mora da se brani, pa čak i od Boga, ako ima lošu predstavu o Bogu. A ko mu je tu predstavu dao? Da li on sam? Ili ko? E, znači, tu je za podrška zajednice vernika i bilo bi dobro da ta grupna terapija funkcioniše, ali ponekad i ona otkaže. E, drugi čovjek koji je isto jevrijskog porekla, koji je psihodramu uveo kao grupnu terapiju, isto je bilo u Beču, evo, Moreno ima pozornicu. To je zanimljivo, on je rođen u Bukureštu, ali se sa 6 godina došao je u Beč i tu je nastavio s porodicom da živi. I on je medicinu studirao i teologiju i po završetku studija radi kao lekar na dečjoj psihijatriji. I sada on je i časopis pokrenuo sa intelektualcima i on je volonterski radio. Vidimo da je uglavnom ta grupna psihoterapija bila volonterski i kod Frankla i kod onog lekara koji je primetio da to pomaže. On kao internista uopšte nije morao da se bavi njihovom dušom i da ih on okuplja i da s njima razgovara i da oni međusobno dele i nadu da će da ozdrave. Znači, on tu uopšte nije morao kao internista, ali vidimo kao čovek da je nije bio usko specijaliziran samo za telo, nego i za dušu. Tako vidimo i Viktora Frankla koji je radio s logorašima i pomagao im da prežive najteže. Evo ga i Moreno. On je za vreme Prvog svetskog rata radio u izbegličkim kampovima i tu počinje njegov sociometrijski metod. Onda je radio sa majkama koje su vanbračno začele i koje su žele da ostave svoje dete nekoj instituciji. On je i tu pomagao, pa im je onda ono, baš se angažovao da im pomogne da sačuvaju svoju decu i da budu majke, a ne da ih predaju instituciji. Onda je radio sa grupama bečkih prostitutki, pokušavajući da ih osvesti koji je motiv izbora njihovog zanimanja i borio se za postizanje njihovog zdravstvenog kartona, socijalne karte, radnog staža i tako dalje. Dakle, zašto je on došao do ove ideje psihodrame? On je video da oni prvo nisu baš bili ni obrazovani, niti su mogli da svoje traume verbalno iskažu, kako deca, tako i ovi odrasli u teškoj životnoj situaciji. I onda kaže, ajde da lepo oni mogu da igraju ulogu i da pokažu. Kaže, pokaži mi to što hoćeš. I onda je tu bilo fantastično, nemoj da mi pričaš, pokaži mi to. I 20. godina prošlog veka formira teatar spontanosti za odrasle. Učesnici umjesto da govore odigravaju svoje i tuđe uloge na psihodramskoj sceni. I tako je to bilo počelo grupna psihoterapija. I tu ide internacionalna asocijacija i časopis i tako međunarodne konferencije. Znači, psihodrama je akciona metoda grupne psihoterapije, čija je osnovna metoda zamene uloge. I kad neko gleda sebe u tuđoj ulozi, pa posle se vrati opet u svoju ulogu, to deluje terapijski i jako je važno da igranje uloga
da se to eksternalizuje na psihodramskoj sceni i da se drži pod kontrolom, jer neki se plaše, ja vidim da se ljudi plaše psihodrame, jer šta može tu sve da ispliva i kako da se ponovo to konci drže u rukama. Ima jedna zanimljiva, i ova, te konstelacije isto, sve to ide kroz psihodramu i zamenjivanje uloga i sada mi recimo u nastavi, pošto ima među vama profesora, postoji i dramatizacija ili dramska sekcija ili pak da se na nastavi dramatizuje neka istorijska ličnost ili neko, da deca glume, na primjer, gledali smo kako i u filozofiji, neki moji studenti su imali tu ideju da filozofe, njihov život, njihove priče stave u dramu i da podele uloge i da svako glumi nekoga i da brani tu ulogu. Dakle, to je jako zanimljivo i sada je pitanje šta kada neko glumi negativnu ulogu, na primjer Hitlera. I sada on sedi i brani Hitlerovu ideju. I jako je važno da i posle toga izađe iz te uloge. Ja ne volim deci davati negativne uloge, da glumi negativica, jer dolazim i naravno do identifikacije. I tu je neka vrsta rasturanja ličnosti. Zato je bolje samo identifikacija sa pozitivnim likovima i sa onim što nama može da služi, a da, na primjer, nastavnik, profesor ili terapeut bude u ulozi tog đavoljeg advokata, kako se to inače zove u tehnici. Dobro. Evo koje su filozofske osnove psihodrame. Moreno ovaj princip primenjuje na psihodramski terapijski rad u odnosu terapeut i direktor psihodrame i klijent protagonista psihodrame. Onda imamo, on ističe kategoriju odgovornosti čoveka za sopstveni život shodno akcijama koje sprovodi ili ne sprovodi u njemu. Znači, čovek je odgovoran i čak i kad pogreši, to opet staje na noge, kaže, to mi je dobro jer sam naučio, da nisam pogrešio, ne bi znao iz iskustva. E da, mada znamo da je skupo učenje na vlastitoj koži, nekad je bolje na tuđem iskustvu se naučiti. Dobro, ovde Morenove univerzalije su vreme, prostor, realnost i kosmos. Znači, ovde je jako važno ovo proširivanje od sada i ovde, gde jesmo, na princip realnosti, to je isto jako važno. I pitanje kosmosa, to jest ne ograničavati sebe samo na ovo realnost vidljivu, nego na onu nevidljivu. Kako ja to sada širim, tu realnost? Naprimjer, mi jasno vidimo, evo sada vodimo rat sa nevidljivim neprijateljem, mada se krenuo i sa vidljivim. I u tom nevidljivom ratu su virusi, bakterije, gljivice, nikad ih videli nismo. Pa eto i elektroni, ne znam, ono razbijanje elektrona, kakva to nuklearna energija, tamo nešto destruktivno, stalno neki rat, stalno neko nešto hoće da rasturi ovo što postoji. I ovde je isto jako važna ta spontanost. Spontanost znači činiti nešto po svojoj volji, ali u okviru kulturnih i moralnih normi u kojima jedinka živi. E, to je jako važno sada. Evo, Boži zakon zapovesti, to je kulturni okvir onih koji veruju. Sada, ko ne veruje, isto ima neki kulturni oblik verovanja, to jest neku moralnost, nešto što je u toj kulturi u koja jeste. I onda ta spontanost ima, znači nema apsolutne slobode, već sloboda u okviru kulturnih i moralnih normi. Ličnost ima brojne uloge i u okviru svake uloge više ili manje razvijene različite poduloge. Dakle, razvijena ličnost funkcioniše koristeći veliki broj uloga u svom repertoaru. Evo, vi kad ste mi se predstavljili, kažete: majka sam, imam
blizance, imam dvoje dece, 20 godina odrasli i tako dalje. I onda to je uloga majke. Pa onda ja sam ekonomista, ja sam profesorka, ja sam terapeut, evo šta još imate sve. I još mnogo, mnogo toga. Ja sam ćerka, ja sam komšinica i tako dalje. Sada, funkcionisanje, da li je bolje sa više uloga ili sa manje uloga? Da li je bolje kada ono se fokusiramo na jedno ili pak idemo kao renesansne ličnosti? Ne znam, naš sistem je bio svestrano razvijena ličnost. A to znači sve što možeš, onda to i budi. Jer atrofira, što ne koristimo, what you don't use, you lose. Evo porodična terapija, mi imamo još nju. To je teren moj, sistemska porodična terapija ima za cilj poboljšavanje komunikacije i rešavanje konflikta među članovima porodice. Sistemska porodična terapija zasniva se na tome da je porodica jedinstveni socijalni sistem koji ima svoju strukturu i svoje obrasce komunikacije. Ovi obrasci određeni su mnogim faktorima kao što su roditeljska verovanja i vrednosti, ličnosti svih članova porodice, uticaj članova porodice i transgeneracijski prenos. Zajednička istorija članova porodice, specifičnost u odnosu na druge pravce grupne psihoterapije. Znači, kada se grupa jedna oformi, evo vi sada, mi ovde, ko zna odakle ko sve došao, nismo to ni čuli, ali mi smo jedna grupa koja se sada srela, ali mi možemo da radimo, naravno, na evo, edukaciji o terapiji. Međutim, i to su osnovni temelji psihoterapije. Ali porodica ima zajedničku prošlost. Ona ima i genetske potencijale, ima, znate, ono koliko pra baba i deda. Bazira se na opštoj teoriji sistema, i to je jedan kibernetski model, i osnovni koncepti i principi mišljenja su već u jednom sistemu. I tu se obraća pažnja na životne cikluse. Svaka porodica, dakle, ima ono, bračni sistem se formira, trudnoća, rađanje deteta, prvog, pa drugog, pa trećeg, pa onda znači i ti ciklusi, pa onda deca polaze u školu, pa srednja škola, sve su to promene. I idete do toga da deca odlaze iz kuće. Znači svaki ciklus životni porodice je veoma bitan, kao što je ciklus pojedinca. Među vama ima mladih, ima starih, neko je na masteru, neko je završio doktorate, neko je pred penzijom, pa želi da radi na sebi. Sve su to druge faze, znači nije isto imati 50 godina kao 5 godina. I nisu isti naši ciljevi i zadaci. Ja sa 5 godina treba da krenem u školu, da naučim odgovornost, pisanja domaćih zadataka, čitanja i tako dalje, a sa 50 treba da naučim da pustim svoju decu da žive svoj život, da im budem podrška, a ne smetnja, i da gledam, da čuvam svoje zdravlje i ne znam šta još mi je ostalo u životu da negujem i steknem iskustvo i mudrost. Znači, to je jako bitno. Onda imamo kao specifičnost genogram. Šta to znači? Ko mi je bio baba, ko mi je bio deda, otac, majka, da li su se razveli, nisu se razveli, da li je bio neko bolestan, zdrav i tako dalje. Znači, u tom genogramu mi vidimo neke obrasce, nešto šta je dozvoljeno, nešto šta nije dozvoljeno i pitanje je šta ćemo mi s tim da uradimo. Znači, taj transgeneracijski prenos, kao što smo kazali, cenimo, poštujemo, hvala im za život, i idemo dalje, znači okrećemo se ka budućnosti, a ne da gledamo da na njih svalimo svu krivicu svojih neuspeha tamo na pretke. I toga ima. Tu ima različitih pravaca, strukturalni, strateški, postmodernistički i socijalni konstruktivizam. To je jako zanimljivo sada
kako mi radimo, ima, i ni to nije isto, znači u svakoj psihoterapiji imate vi te nove ideje, a one su uvek u skladu sa vremenom u kome živimo i sa filozofijom trenutnom koja dominira i koja objašnjava trenutni svet, trenutno društvo. Nije sve kako je bilo. Evo, ima nešto novo što nikad nije bilo. Stalno nam pričaju, ovo je nešto novo što nikad nije bilo do sada. Loši odnosi među ljudima mogu da dovedu do psihičkih poremećaja. Individualna terapija dovede do poboljšanja, vraćanje u porodicu, porodicu vraća simptom. I zato je jako važno uvesti u terapiju, dakle, ili kao što je u onoj knjizi Ljudi laži, autor jednog svog klijenta poslao, kaže, beži od roditelja što dalje možeš, ako imaš nekoga da se skloniš. Neću da vam pričam taj primer, jako mi je ružan, šta su roditelji uradili, jer su davali detetu destruktivne poruke. Ako ne može da ih menja, onda se sklanja. E, Freud je uveo Hansovog oca, koristio je kao pomoćnog terapeuta, postičući odnose velikog poverenja, znači postičući klijenta da razvije prema terapeutu ili ocu sličan odnos kao prema roditelju. Freud je bio prvi koji je uveo oca u terapiju. I to je baš onako važno da su, ja znam da mnogi mi se, jedna koleginica, psiholog, mi je pričala kao svog sina je poslala na psihoterapiju, pošto veruje, a kaže tamo, sin je obrukao roditelje, pričao, žalio se, malte ne, ono, distanciranje kao roditelji su krivi za sve. A u suštini terapeut treba uvek da nekako inkluzivno pomogne detetu da oprosti svojim roditeljima, jer i oni nisu savršeni kao što i on nije, niti će biti. Evo, idemo još malo da vidim kako nam stojimo s vremenom. Imamo 10 minuta do 12. Imamo Rogersa, svi ljudi se rađaju s potrebom za samoostvarenjem, podržavajući koncept, bezuslovno prihvatanje i podržavanje. To je jako bitno, bezuslovno prihvatanje. Nema kritike, nema osjećanja krivice da se nameće, pa ti si krivi, ne znam šta, niko nije kriv, to je svi smo krivi, podjednako, i onda jedan princip realnosti. Uvažavanje porodice i porodicu uključiti kao značajan u odnosu prema klijentu. Lečenje sistema. Ovaj eskapizam da pobegnemo iz sistema i da gledamo svoja posla možda trenutno pomogne, ali opet to se vrati kao bumerang. Dobro, porodica ima zajedničku prošlost, to smo kazali, važnost poštovanja i hijerarhije i granica. U porodici mora da se uvaži hijerarhija koja vlada u i granice koje postoje. Dakle, insistira se na ponašanju i šta raditi kada on uradi ovo, da li možeš sada da uradiš drugačije. Znači, menja se ponašanje i menja se odnos, međusobni odnosi. I lepa je ova psihoanalitička grupna analiza. Tu imamo značaj tišine, značaj spontanosti, smanjena moć terapeuta, prirodna sredina i neizvesnost ishoda, indirektno učenje i pluralizam sagledavanja. E, lepota grupa je upravo u tome. Indirektno učenje, i ovde kada je psihodrama u pitanju i ove konstelacije i ne znam gde god, uvek jedan je na sceni, a svi imaju koristi od toga, jer indirektno uče, ne mora sve na svom iskustvu, rekoh ja, skupo je. A kako kaže onaj u zoni Zamfirovu, sad su pare skupe. U stvari, život je vreme. Evo, to je od mene, baš sam se raspričala, ajdete sada, ako imate pitanja, komentare i tako dalje, vraćam se da vas vidim.
Hvala za odlično pitanje i za komentar. Zaista ste u pravu i moje iskustvo, a naravno i kad malo bolje razmislimo, mnogo je teže upravljati sa 6 i 30 nego 1 na 1. Mislim, potpuno je drugačije. Ja imam iskustvo rada sa pojedincima u psihoterapiji, sa bračnim parovima, to već dinamika bude intenzivnija, da li da slušate jednog, da li drugog, kad oni počnu međusobno da se svađaju, to je neverovatno. Onda imate porodicu, dođe mama, tata, sin, on neće da vežba, neće da svira, ne sluša učiteljicu, sve radi suprotno, mama u strahu, otac bi ga tukao, mislim, već je dinamika teža. A kad imate grupu, evo, to se događa ne samo u terapijskim grupama, na poslu, među kolegama, to što ste vi povezali, a ne biste hteli da budete, to je pozicija B. Imate formalnog vođu, znači vođa, znamo da je on to, a jedan od njih hoće da bude veći od njega, to jest da bude, da ima veću moć, i onda on se njemu suprotstavlja. To se uvek desi, jer mi sklonimo njega, ali dođe drugi, znači to je uloga, on upadne u tu ulogu jedno spontano, to se spontano događa po osobinama ličnosti koje odgovaraju nekome da bude pametniji. E sada, ako vođa grupe formalni nije narcisoidna ličnost i koji ne doživljava to kao narcističku povredu, onda će se lakše izboriti s tim. Ja vodim sada jednu, evo, internet je jedna nova vrsta, evo, mi imamo nastavu sad preko interneta. I ja vodim jednu grupu koja je spontano formirana od onih koji su želeli i pričamo teološke teme, to što ste vi pitali oko Boga i religije. Znači, imamo teološke razgovore svakog petka uveče i počeli smo tako, znači čovjek se sam prijavio. Da li mogu ja da budem u grupi? Naravno, izvoli. I sada on je u toj ulozi, on postavlja pitanje, on komentariše, on misli. I sada sam ja bila ta koja bi kazala kako, i baš sinoć je ova jedna devojka prokomentarisala njegovo pitanje, kaže, meni u početku pitanje je bilo glupo, bilo je pitanje o vaskrsenju, da li je Isus Hristos sam sebe spasio vaskrsenjem. A kaže, posle kad sam razmislila, pa pitanje je fantastično, pa to niko nije tako pitanje postavio. Znači, mi godinu i po dana svi zajedno komuniciramo, pričamo, istražujemo, ono, interdisciplinarno. Ali taj čovjek zaista ima tako dobro pitanje i da njega nema, uopšte dinamika ne bi bila toliko dobra, zato što on izmisli nešto i suprotstavi se u nečemu i ispriča lično iskustvo, a to je paradigma. I onda, naravno da je meni teže, ali meni je mnogo zanimljivije, meni bi bilo dosadno da je uvek isto. I da mi tu reprodukujemo, mi stvaramo, mi smo kreativna grupa mišljenja i zajednice. I toliko mi je lepo, iako, mislim, radila sam uživo kad smo mogli, a sad, evo, još mi je i lepše ovako, zato što jedan se javlja iz Vankuvera, drugi se javlja iz Jerusalima, ovaj dečko otišao u Mosku, javio se otud, i gde god ko saznajemo nešto novo i neko novo mišljenje po tom iskustvu. Prema tome, jeste to mnogo teže, ja znam u nastavi. Meni je predivno što sam ja sve lepo čula od svojih studenta, a da ih nisam pitala i da im nisam dala, ja to nikad ne bi znala. Pa ja sam bogatija, a naravno moja nastava sada, imali smo jednog kolegu, bio je on meni profesor ranije, on, na primjer, tako ja postavim mu pitanja namerno i odvuku ga od teme. I on ode u to, priča i ode čas i tako, nikad ne završe nastavu. I posle kad im nešto traži, kaže, pa nismo to radili. Prema tome, treba imati tu moć da se upotrebi za dobrobit grupe, da se ispoštuje pojedinac, ali da se ne dozvoli destrukcija grupe. I mislim, to jeste veština. Treba imati iskustva i strpljenja. Strpljenje je zaista potrebno i treba imati, dati sebi pravo za grešku, jer može se desiti da čovjek pogreši u tome. Pa ono, kaže jedan nastavnik, sve kaže, sve što je spremio, to je na PowerPoint prezentaciji, i kad smo ušli u salu, nema struje, on kaže, nemam laptopa, meni je sva pamet tamo. Ja ne znam sad šta ću. Tako da je bolje biti improvizator, a improvizacija u muzici je mnogo teža od direktnog praćenja nota. Sviraš šta ti piše i igri kako ti svira.
ali kad ti improvizuješ, ti onda unosiš sebe, daješ sebi slobodu i stvaraš nešto novo. Dakle, to je i treba biti slobodan za improvizaciju i vešt umetnik. Nije to lako, ali je mnogo lepo jer nije dosadno. Evo, ja pamtim Vladetu Jerotića, ja sam ga, kad sam upisala magisterske studije, ja sam radila taj uticaj porodice na psihičko zdravlje dece, a posle sam doktorirala kako religija utiče na psihičko zdravlje dece i prošle godine je objavljena moja knjiga Religija i psihičko zdravlje vernika. Dakle, možete je naći, tu sam integrisala sve što sam istraživala o religiji, a da nije u pitanju porodica, nego religija i mentalno zdravlje. I to je jako važno da, eto, Jerotić kaže, ja sam ga pratila i njegova predavanja, kaže, nikad nije ponovio isto predavanje. Uvijek nešto drugo i možeš da ga slušaš ceo vek, sve ono što je pričao. I on još zna da kaže, pričali smo mi o tome prošli put, neću sad ponovo. E sad, ko je zapamtio šta je bilo? Pitate učenike šta smo radili prošle sedmice, pa vidite da baš nije. Dobro, hvala vam, lepo ste. Evo, ima i Milenko je digao ruku, i Dragan, i... Jeste, rizično, zato se... I svi imamo taj problem, da. Koji se bavimo ovim. Jeste, tačno je. Ja sam bila u komisiji, evo sve do ove korone, za licencu za profesore filozofije. I prvo smo u Novom Sadu imali, tad je bilo onako lokalno, sa fakulteta Milenko Perović i ja, a ovde u Beogradu sam bila predsednik komisije i onda ovi iz prosvetnog saveta su ponekad... različiti ljudi dolazili i ja znam da su se ljudi vrlo, vrlo ustručavali da drže bilo koji drugi oblik nastave osim frontalnog. Jer tu se osloni na sebe, spremio je, održi kako treba i siguran je. Ali bilo je hrabrih koji su pokušavali i grupni rad, znate, to je novo odeljenje, prvi put još pred komisijom. Ali toliko su deca dobra, toliko oni znaju da prepoznaju potrebu profesora, da izađu u susret, da učestvuju, da sarađuju. Znači, jako lepa iskustva su bila, ali vrlo malo njih se usudilo da krene tako slobodno i da interaktivno i, kako kažete, da im bude improvizator, ali jeste opasno, kliza teren. Ali ako ne krenete, nećete steći ni iskustvo. Hvala vam. Hvala i vama. Milenko je prvi se javio. Milenko, izvolite. Hvala i vama, Milenko, na tome što se interesujete i što promišljate o mogućnostima psihoterapije u okviru Evanđelja i biblijskog narativa. I ja verujem da je vekovima... hrišćanstvo imalo tu ulogu i da je tome i služilo i da je naravno bilo zloupotrebljavano. Evo samo da vas podsjetim na braću Karamazove, na velikog inkvizitora, na vođu koji je gušio, pa onda znate i zabranu čitanja Biblije, tako da su posrednici zaustavili put dobre vesti do naroda. A fantastičnu moć ima Evanđelje danas, evo u ovo doba interneta, ja vidim brojni pravoslavni sveštenici, katolički sveštenici, koriste Bibliju i svoju slobodu da iskažu pozitivne poruke od vere, od nade, o ljubavi, o spasenju, o svim tim, o Hristovoj moći, o Bogu kao dobrom, a ne kao onome koji kažnjava. Dakle, ima sveštenika koji drže svakodnevno svoje priče, obraćaju se narodu. Vidim ovi koji su popularni, ja sada pratim pojedince koji, youtubere, sveštenike, youtubere pravoslavne, koji
Sada nekima je malo i zabranjeno, nekima bi zatvorili kanale, ja vidim, pa sam se baš bila uplašila, rekao, evo nema, jedno vreme nije bilo nekih, pa su se ponovo pojavili. Kada oni se vrate, kada dođu u parohiju, ljudi hrle da ih vide i lično da budu s njima, jer su ih upoznali prvo preko interneta. Što znači da eto, postoje oni koji koriste biblijsku teologiju i teologiju u svrhu pomoći drugima. A ono što je do sada bilo, to je predmet pastirska psihologija i to je savjetovanje koje se uči na svim teološkim fakultetima, kako jedan sveštenik da savjetuje. Ja predajem na teološkom fakultetu sada u Hrvatskoj jednom online i na doktorskim studijama, isto kao sociologija religije, ali su upisali teolozi, sveštenici različitih denominacija. I vidim da oni imaju osjećaj da im je potrebno znanje iz psihoterapije i uopšte kako se radi s ljudima za mentalno zdravlje i uče da prave razliku gde mogu, dokle su njihove kompetencije da mogu pomoći, a gde treba poslati psihijatru. I to je uvek postojalo, jer oni rade s ljudima.